Nekako imam utisak da više se u svetu ne ljute toliko na Srbiju zbog korupcije. Zašto vam to kažemo? U novom izveštaju grupe zemalja za borbu protiv korupcije GRECO, Srbije je ukinuta negativna ocena globalno nezadovoljava. To je termin za tu ocenu kada je reč o ispunjenju preporuka tog antikorupcijskog tela Saveta Evrope. A koliko naša zemlja napredovala i šta još mora da se uradi, pitam u Dragana Sikimić, on je direktor Agencije za borbu protiv korupcije. Hvala što ste ovde i dobro jutro. Različito ocenjuju gledalci na Twitteru i na Instagramu sve ovu vest od juče. Evo, jedna od ocena je u najnovijem izveštaju GRECO je ocenio da ukupni nivo pridržavanja preporuka datih Srbiji više nije globalno nezadovoljavajući i da je Srbija napredovala u borbi protiv korupcije. Mili to piše i pita u stvari šta to znači. Ajde, pojasnite nam, molim vas. Pa to je bio je poseban režim u negativnom kontekstu i napori koje su uradili organi Republike Srbije i Republika Srbija generalno, pošto je to timski rad i zahteva saradnju više organa, su posebne napore uložili u međuvremenu i to je prepoznato. Ide se kroz pismeno izveštavanje i usmenu odbranu izveštaja, gde mi izveštavamo šta smo u međuvremenu radili, ne bili ispunili sve preporuke GRECO. Šta ste uradili? Šta ste napisali? Konkretno, najveći napredak se odnosi kod statusa položaja sudija i tužilaca i prepoznato je da je usvojen zakon o lobiranju. To je za nas posebno zanimljiva tema, mislim na zakon o lobiranju koji počinje sa primjenom 14. augusta, kada stupi na snagu, s obzirom da je njima poznat tekst našeg usvojenog zakona, jedna od preporuka biti okarakterisana kao potpuno ispunjena. Mi se spremamo, naravno, pripremamo registre, elektronske aplikacije, naši ljudi idu na obuke, pošto je to ovde potpuno nova stvar u Srbiji. Da li izlazi lobiranje iz ilegale, da tako kažem, i kod nas u Srbiji ovde? Imate utisak da je to zvučalo nekako čudno, na ivici mistike je bio onaj ko se bavi lobiranjem? Da, ali da vam kažem sada kad je to regulisano, mnoge špekulacije će otpasti. Lobiranje se događa, regulisali vi lobiranje ili ne. Mi smo među prvim zemljama ili među retkim zemljama koja je krenula u tom pravcu, uređenje pravne države i u tom aspektu. I to je jako dobro. Između ostalog i međunarodna zajednica to očekuje od nas. Radi se o nečemu što je novo za sve, kako i za lobirana lica, tako i za lobiste, tako i za agenciju. Mi smo dobili podršku od OSCE-a i od DIR-a, odnosno od HR, da u pogledu treninga, odnosno naši ljudi će se obučiti za potpuno novu stvar kako bi mogli uspešno da... Da. Od kakvog je značaja novi izveštaj antikorupcijskog tela Saveta Evrope za dalje rad naša Agencija za borbu protiv korupcije? To je sledeće pitanje za vas. Ovo je li neka vaša zaposlena, sigurno, čim to ovako pita? Da vam kažem, ne bi ulazio u to u svakom slučaju. Svako može, naravno, da postavi pitanje. Vidite, višeslojno je. Znači za vladavinu prava, znači za ispunjenje preporuka GRECO, znači na putu Republike Srbije ka punopravnom članstvu u Evropskoj uniji. Čak ima indirektno i ekonomski značaj, odnosno ekonomski uticaj, zato što kvalifikacija zemlje u pogledu korupcije, da li je globalno nezadovoljavajuć ili nema tu ocenu koja je naravno skinuta, je dobar signal stranim investitorima. Ajde to nam pojasnite. Šta stranca interesuje? Pa nizak stepen ili što niži stepen korupcije, odnosno oni idu u uređene sredine koje imaju povoljno privredno okruženje. Jedan od elemenata povoljnog privrednog okruženja je i nizak stepen korupcije, odnosno uspešna borba protiv korupcije. To je poziv faktički stranim investitorima da dođu i da ulažu u Republiku Srbiju. Direktno utiče na strane direktne investicije. Posredno to se odražava kroz povećanje broja novo otvorenih radnih mesta i kroz GDP. Posredno se odražava i na standard stanovništva. Tako da ukidanje ove ocene će vremenom i posredno dovesti i do boljeg standarda stanovništva.
Mislim da je to napredak, ali je važno da bude ispunjena i preporuka o jačanju položaja Agencije za borbu protiv korupcije. KIZA to piše. Koliko je važno, direktore, da se pod znacima navoda svi plaše vaše agencije? Da li je to potrebno? Da li, ako imamo toliko jaku agenciju, da svako mora da razmisli da li će nešto da uradi, će nam onda biti bolje društvo? Jeste to zadali sebi za cilj? U svakom slučaju, uređeni pravni sistem i jake institucije sa jasno definisanim kompetencijama svih institucija, ne radi se samo u agenciji, a dovode do vladavine prava. Tako da ne radi se samo u agenciji, radi se o tome samo da svako radi svoj posao. I to je to. Svima će biti bolje. Naravno, agencija treba da bude u skladu sa potrebama države i sa idejom države šta želi na tom polju. Tako da agencija ne treba da bude, naravno, pritom moramo da imamo i preporuke, u vidu preporuke međunarodne zajednice. Međunarodna zajednica je prisutna tu, već 6 godina prati samo nacrt novog zakona koji će biti osnovni zakon agencije, a da ne kažem da su zainteresovani za celokupni pravni sistem i za vladavinu prava u Republici Srbiji, sve u kontekstu evropskih integracija. Evo dve sada poruke koje se odnose na lobiranje, koje ste vi pomenuli malo pre. Prva, agencija je definisana kao organ koji će od avgusta sprovoditi zakon o lobiranju, samo da nema pritisaka i da ne ostane mrtvo slovo na papiru, to piše onaj koji je dao, koji nije opasan, tako se zove njegov nalog. Druga je, rekla bih da nada postoji, ako se zakon o lobiranju bude sprovodio kako treba, to vam je u stvari bila jedna od preporuka GREKO Brančeva napisala. Tačno, ona je delimično ispunjena kad bude stupio na snagu i kad bude počela primjena 14. augusta, ta preporuka će se smatrati potpuno ispunjenom. Da vam kažem, dovoljno da uspostavite sistem i da krenete tim putem. Mi ćemo učiniti sve da bude dosledno sproveden. Ali vi kad imate uređenu određenu oblast, to vam je već prvi korak bez koga se ne može u daljoj implementaciji na način na koji je to regulisano. Ajde samo nam ovo, molim vas, pojasnite. Pa da, Kinezi nam opet pomažu. Nezavisna komisija za borbu protiv korupcije Hong Konga, koliko sam ja shvatio, hoće da pomogne našoj agenciji da unapredi aktivnosti u sprečavanju korupcije. Miran je to napisao. Kakve veze sad Kinezi imaju sa vama i sa nama? Pa prvo, borba protiv korupcije je međunarodni fenomen već jako, jako dugo. Ne možete se boriti protiv korupcije bez međunarodne saradnje i to bez jake međunarodne saradnje. Zato što je to takva pojava, takav je fenomen. Drugo, prošle godine sam se sastao sa njihovim, oni kažu, komesarom, faktički direktor njihove agencije. Razmenili smo mišljenje, izrazili obostranu zainteresovanost za razvoj saradnje. Oni su došli ovde u neku vrstu izviđajne posete, odnosno da bi utvrdili činjenice. Da, bili su kod nas 2 dana. Danas putuju dalje. Ja sam njima na tome zahvalan. Oni su osnovani 1974. godine, što znači 45 godina oni postoje. Tradicija. Jeste. Oni su imali veliki problem i onda su dali ogromna ovlašćenja svojoj agenciji i doveli su zaista Hong Kong, govorimo samo o Hong Kongu, na vrlo, vrlo nizak stepen korupcije. I njihova iskustva, njihova praksa i sve ono što bi oni mogli da nam pruže je zapravo za nas od velikog značaja. Nisu oni jedini sa kojima... Kad su oni uspeli, direktore, a njih je toliko, zašto i mi ne bi uspeli onda? Nema razloga da ne uspemo. Ovlašćenja, naravno, koje su oni dobili 1974. godine, ne znam koliko bi bila pozdravljena danas, čak i u svetlu EU integracija, ali sve se to dogodilo u svoje vreme, a mi imamo dosta od njih da naučimo, odnosno ima dosta praksi koje bi mi mogli da preuzmemo kao svoje, sve u okviru čak i postojeće regulative. Da li ova poruka može da bude zaključak našeg razgovora? Pošten narod želi da se korupcija iskoreni ili da se svede na takav minimum koje nikoga ne košta i nikome ne donosi ćar, to piše Filip. Vi znate, direktore, da imate ogroman zadatak pred sobom. Znam, ali da vam kažem, to je sve proces. To su procesi koji traju u međunarodnim nekim razmenima mišljenja. Niko ne veruje da će korupciju dovesti do nule, a na prihvatljiv, društveno prihvatljiv nivo, da. I to nam je zadatak i neće stati sutra.
To je čitav proces i uključuje saradnju niza institucija, ali dovesti to na nivo incidenta, izolovanog slučaja, to da. Hvala vam što ste bili gost našeg programa. Dragan Sikimić, direktor Agencije za borbu protiv korupcije. Da vidimo